se ženski centar, izvolite. Prebacili smo rad na, da kažem, online podršku i također smo bile dostupne putem dva mobilna broja telefona, od kojih 061-641-2992 nam je i dalje aktualan i on je dostupan za zakazivanje psihološke podrške. Tako da negde je ta mogućnost da nam se korisnici javljaju putem mobilnih dala dobar rezultat, pa smo tokom aprila i maja zabeležili veći broj poziva nego u odnosu na prethodnu godinu u istom periodu. U početku ne, sam mart kad je krenulo sve sa vanrednim merama, ali nekako u maju, u junu i naročito u julu nas je te broj poziva iznenadio i ja to negde povezujem da su korisnice konačno mogu da se nekom obrate za podršku, ako uzmemo u obzir da je polako su se te mere popuštale, da se više mogu da se kreću van svojih domova. Jako je teško kada ste zatvoreni sa počiniocem nasilja, izloženi nasilju 24/7 i u tom prostoru da se obratite za podršku. Tako da ta neki rezultat je došao da nam je opet pokazao da je bilo eskalacije nasilja i tokom vanrednog stanja kao što se negdje predviđa. Mislim da mi još ne prepoznajemo taj fenomen, da mi uopšte nismo vodili računa o ženama u nasilju, kao i nekim drugim marginalizovanim grupama, osobe s invaliditetom, osobe koje imaju smetnje različite, kognitivne, nismo bili, čini mi se, zaista dovoljno senzibilisani, možda što smo bili nespremni za pandemiju, što nismo imali resursa, ali ja nemam utisak da je nešto urađeno globalno, da je urađeno nekako sistematski i to može biti izazov za nas za dalje. Ja bih rekla da sama izolacija je dominantan faktor povećenog rizika tokom pandemije, zato što izolacija jeste mehanizam nasilja. Vrlo često nasilje u partnerskim odnosima kreće izolacijom. Mislim, kad vi imate da vam izolacija dat kao mehanizam u ruke, rekao bih da se to nasilje udvostručuje, nažalost, da vi te korisnici nemaju prilike ni da potraže pomoć, ni da se sklone kod komšinice, kod rođaka, ni da pozovu iz svojih domova, a da znaju da možda mogu da odu nakon toga negde, nego su mere lockdowna, odnosno i policijskog časa, ograničile to kretanje i to je zeleno svetlo da radimo nešto iza zatvorenih vrata. Dugo se nasilje smatralo zapravo privatnom stvari sve do 2002. godine, kada je proglašeno krivičnim delom. Druga stvar je što je pandemija uzrokovala puno stresogenih faktora i težine u prevladavanju situacije, naročito kad je reč o kopnim mehanizmima na emocije. I onda su često počinioci nasilja vjerojatno bili skloni da uzimaju alkohol, psihoaktivne substance, finansijski problemi, gubitak posla, neizvesno, sve to negde doprinelo lošije mentalnom zdravlju, a to negde moglo da bude u vezi sa rizikom od nasilja. Ali ja to nikad ne bih rekao da je to uzrok nasilja. Uzrok nasilja su ne neke odnose između žene i muškaraca u ovom društvu, a odnosno istorijsko, kulturološka, da kažem, pozadina toga, ali ovo jesu faktori okidači. Tako da, čitala sam da u Americi, na primjer, je porast prodaje oružja skočio za 5 puta, a to je direktno u riziku sa nasiljem u porodici. Mnoge zemlje, Francuska, zatim Holandija, Kina su izvestile o troduplom ili duplom broju prijava za nasilje u porodici u odnosu na isti period prošle godine. Tako da to nije problem bio samo kod nas, nego zaista je pandemija donela i pandemiju povećanja nasilja u porodici. Organizacija je izuzetno važna i važna karika u lancu podrške, jer smo mi prve kojima se žene obraćaju. Tako da i u tim situacijama, čak i kad nisu bile sigurne kako radne institucije su zvala nas da pitaju da li na koji način radi centar socijalni rad ili policija, da li se sada sudi za nas, šta ako sada prijevi, kako će to izgledati. Tako da bih rekla da smo imali više posla i da jeste taj pristup ograničenosti negdje institucije mogu da doprinese većem riziku. Naprimjer, otvorene su bile sigurne kuće, ali je procedura smeštanja bila otežana zbog mera, zdravstvenih mera vezano za prevenciju COVID-a, tako da one su na izolaciji i sve to što je moglo da oteža smešta ili da nekako odloži početak smešta ili tako dalje. To ne znači da institucije rade loše, samo nekako kad vi trebate da odete institucije, znate da treba da ti date ime i prezime, a to je nekada jako teško. Kada odete u NVO, mi
imamo taj princip anonimnosti i poverljivosti. Kad nas nazove preko SS telefona, mi ne moramo da, mi ne tražimo podatke, ne mora niko da ostavi ime i prezime koje nas zove. Upravo danas je mene putem mobilnog, taj drugi broj koji imamo, zvala korisnica koja je rekla, ja se izvinjam, jako bi mi značilo da ostanem anonimna, da li možemo psihološku podršku koju bi mi bilo potrebno da organizujemo tako da ja ne palim kameru. Ja sam rekao, naravno, to je sve moguće. Mi stvarno vodimo računa o tome i to je ona anonimnost. Vi znate kreditne institucije da morate sigurno negde, iako to ne sme biti izneto iz institucije, ali to je nešto što vjerojatno ljudima izaziva strah. Sama prijava nasilja i neka odluka da to nasilje da prijavimo, ona je teška sama po sebi. Mnoge žrtve godinama skupljaju hrabrosti i odvažnost za da dođu do te odluke ili donose odluku jako dugo i onda u tom momentu je potrebna krajnje razumevanje. I ja mislim da je to samo razlog većeg poverenja. Pričamo o tome, to je jako važno. Mi ćemo i ovom festivalu da naglasimo da treba da razbijemo zajedno zidove tišine. Zašto? Zato što ako ja kažem preživjelo se nasilje, pa neko drugi može da se identifikuje sa tom pričom, može će se ohrabriti da dođe da kaže pa ja sam doživjela i da kažem pa čekaj, to nije toliko strašno, nisam ja za to odgovorna. Jer ako što mi više ćutimo i duže smo u tome, sve je manja šansa da iz toga izađemo. To je kao kad dublje tonemo u neki vir. Sa nasiljem je tako. Druga stvar je da na vreme opažamo te rane znake i da damo sebi dozvolu da imamo pravo da izađemo. Ako smo izabrali nešto i vidimo da to ne ide u dobrom pravcu, idemo odatle. Nije slobodno, pošaljite poruku ako ste u nekoj hitnoj situaciji i sve što bude trebalo, tu smo. Hvala. Hvala.